Kako se meri sreća? Osmesima, dodirima, znanjem. Gde se sreća nalazi? U brižnosti, bliskosti. Šta nas čini srećnima? Osećanje da smo sigurni u rukama onih koji znaju šta je važno. U sigurne roditelje rastu srećne bebe. Zato otvaramo 10 novih škola roditeljstva. Rosa, voda sa niskim sastavom minerala, pogodna za celu porodicu.